Iz koje ste škole? Iz 8. septembar. Od kada pevate u koru? Pevamo još prošle godine. I kako su vaše iskustva? Je li dobro pevati u koru? Je li lepo na nastupima? I je li teško na probama? Nije. A kakvi su nastupi? Super. Je li ima puno publike? Da, baš puno. Šta ćete večeras pevati? Pevaćemo pesmu Kosova i Urodila žute kruške. Jeste se dobro uvežbali? Da. Koliko ste se dugo pripremali? Dve nedelje. Ko će večera sve da vas gleda? Mame. Ne dolaze drugari iz škole? Ne. Mene i ne. Učiteljice? Da. I porodice? Da. Sve najlepše vam želim na ovom nastupu sada. Hvala.